Evo nas nazad. Mi smo stigli da kažem večeras idemo uživo i večeras imamo mirniju, opušteniju emisiju. Pravit ćemo haos ponovo za 7 dana. Eto, slavimo i sad i Srpsku novu godinu i tako dalje. Moj dragi večerašnji gost, gospodin Nenad Čanak. Dobroveče. Dobroveče, dobroveče. Ili ti dobra je fora Kung Fu Panda. Da. To mi je jedan od novijih nadimaka, da. Ovo, dobar je. I zaslužen. Dobro, Nenade, pošto je bilo da ćemo ti na vi, ićemo večeras na ti dokle izdržim, ako me ne povuče ponovo na vi. Kako si ovih dana, jesi živ i zdrav, jesi dobro, kako si proslavio novu godinu? Bogu hvala, evo, kod kuće sam bio sve vreme, u krugu porodice, kako se to kaže, kuvao sam za prijatelje i eto. Šta ćeš bolje? Da, nema lepše nove godine. Pa da. Dobro. Kakva su očekivanja od ove nove 2013. godine? Šta bi voleo da ti se desi? Odavno ja već više nemam takvih želja šta bi voleo da mi se desi. Ili radiš na tome da se desi, ili se neće desiti to. Tako da tu nema neke velike pameti. A koliko me je život naučio... Pazi šta želiš, možda ti se ostvari, pa posle... To je tačno, to je tačno. Šta ćeš onda, ja? A ima nešto što nije još ostvareno? Pa nekako, manje više, uvek se otvaraju nove, ove, jeli, nove stvari, ja? Pošto, ceo život sam želeo da imam sina, pa da imam sina, jel, on sa 14 godina. Pa sam želeo da imam čerku, pa pošto nemam svoju, onda moram da se družim s tuđima i tako. Pa sam onda... Dobro, što znači da družim se s tuđim čerkama? Ne razumem pitanje. Družim se s tuđim, nemam svoju čerku, družim se s tuđim čerkama. Pa šta da radim? Čuji su drugarski odnos. Ja sam malo staromodan, pa se družim s čerkama. Aha. Da, da, okej, to je okej. Pa šta ću, tako. Da, dobro, ali kad si spomenuo sina... Ja znam neke podatke koji su nevratne. On je već 9 godina puca. Da. Mislim, iz pištolja. Ili iz puške. Iz svega. Iz svega puca. Da. Da li je istina da si zaista imaš želju da do 18. godine proba što više toga? Stvar je vrlo jednostavna. Pošto mu znam oca. Onda sam uvek razmišljao, pošto moja majka, sirota, pokojna, ona je bila profesorica matematike. A matematičari nemaju baš mnogo razumevanja za te umetničke slobode. Onda je ona meni uvek, sećam se uvek njenih suznih očiju kad kaže imaćeš i ti sina. Pretpostavljam je to bila neka kletva, koja me onda stigla sa mojim sinom. I sad pošto mu znam, kao što sam rekao oca, i znam kakve sam gluposti pravi u životu, moram reći da je velika strepnja bila u meni šta će se sad meni događati. I onda sam ja primenio sledeći trik. Sve što mislim da će raditi u životu, onda ja mu predložim da uradi pre nego što mu to padne na pamet, da kad njegovom društvu to padne na pamet, on kaže, o kad sam ja to radio. I to mi je... Jer jedino tako možeš zaustaviti. Šta drugo da uradiš nekome ko, kako da kažem, od kad se rodio, ne znam da li je ikad video televizor ili kompjuterski screen koji nije flat, koji imao katodnu cevu, on to uopšte ne može da razume. On je mene pitao, sad neki dan, pa je tata, jesi se ti vozio u cepelinu? Pa ja kažem, sine, nije tata tako star, jer njemu sve što je pre njega bilo, znači da su to cepelini, dinosaurusi, ovo ono, znači tata je u tome učestvovao. Tako. Pošto je negde načuo da sam učestvovao u nekom ratu, nije znao je li u prvom ili u drugom svetskom. Tako da sve o svemu, sam se ja nekako trudio da mu dam, pošto ipak dečko ne živi, jeli... u nekoj od ovih dosadnih nordijskih zemalja ili daleko bilo Švajcarskoj, nego živi u
Srbiji, onda je potpuno logično da nekako, kako da kažem, ovde kako svadba prođe bez pet mrtvih, nekako nije bilo zabave. Kaka je to zabava? Kaka je sad tu proslava bila, je li tako? Evo ko sad, za Božić bez 10 uhapšenih, nekako, Hristo se... Nije se rodio. Da, nije to to. Hristo se rodi, koliko je još naših u zatvoru, da, taj neki rad. Čak sam dobio jednu čestitku, kaže, Hristo se rodi, ali čini se da je posle ovih uličnih borbi i poginuo. Taka je situacija bila, bar kod nas, tamo gde ja stanujem. Sve u svemu, i zbog toga ja tako nekako razmišljam. Pošto u ovoj zemlji ima tako tih raznih ograničenja, ali nema ograničenja s koliko godina se može skakati padobranom. A s koliko godina skočio padobranom? 8. Sa 8 godina? 9. Sa 9. Skočio padobranom? Da. Jel želeo ili si mu rekao moraš? Pošto sam ja bio padobranac i onda je on nalazio moje slike, ono, opasni tata sve s beretkom i taj rad, onda je njemu uvek to bio rock'n'roll. I onda, pošto je jedan naš drugar, Jokas, on je padobranac naš odavde, ali živi i radi na Novom Zelandu. I onda on ima preko 17.000 skokova, sad sigurno i oko 20. On skače tandeme, znači ima putnika, pa se vežu na jedan padobran dvojica i skoče. I onda je moj sin insistirao da i on učestvuje u tome i sa 3.000 metara imao skok i bio je vrlo zadovoljan. Svaka čast. Da. Mada sve to nije bilo ništa, pre 4 dana izvadio krajnike. To je bila drama. Ovo sa skokovima i pucanjima... A to što ide u lovi, što u lovi i divljač, to nema veze. To nema veze. To je sve okej. To je sve okej. I što snima samurajski film, to je sve okej. To, ja sam bio impresioniran. Napravio je, ja mislim čak na netu ima negde. Jeste, jeste, postavio na Facebook. Trailer je napravio, potpuno logično, film se zove Krv samuraja. Gde, sasvim logično, on igra obe uloge, i ovoga samuraja koji je kao good guy i kao ovoga što je negativan. Jer je ceo trik bio da vitla katanom i da on samurajskim mačem i da on nekog iseče i tako dalje. I onda sam razmišljao o tome šta tu decu, pošto to treba da rade nešto, film za školu, koje su zapleti u kojima se kod njih radi. Ja sam mu predložio, recimo, da napravi neki zaplet ekološki. Pošto je nešto, ove godine kao drvo božićno, napravio jednu instalaciju vrlo simpatičnu, gde nema drveta, nego samo ukrasi koji vise iz vazduha i to je jako zgodno. Ja mu kažem, što je napriš o tome, recimo, ovo. Kaže on, a gde je tu katana? Pa nema sine katana, pa ne mora uvek da bude sečivo neko, ne mora bude krv nasilje. Samo me gleda i ne razume uopšte o čemu se sad tu radi. Kako može biti film da niko nije, jeli, da niko nije sve pobio, a onda je došao sa katanom i kao iseko ga, ali ga kao ostavio, neka živi sa svojom savešću. I taj rad. To je dubok film, nije to napravo. Nije napravo, vidi. Jer tu odmah imaš i elemente plastične hirurgije, je li on posle u taj rez ugrađivo silikone, šta se tu događalo. Uopšte ne znaš kakav je dalje razvoj događaja bio. Ovo, taj film moramo gledati. To ćemo svi, naravno. Ja se nadam kad film bude gotov da to moramo da vidimo. Pazi, to će nekog Oskarčića da zakači sigurno. Sigurno. Dobro, Nenade, ti sada više nisi poslanik. Šta trenutno, kako izgleda tvoje zvanje? Pošto si dao ostavku na mesto, je li tako, poslanika? Tako je, podnio sam ostavku. Zašto? Pa to je bio splet okolnosti. Ja sam imao neki nesporazum u jednom ugostiteljskom lokalu, koji se onda završio na jedan dosta staromodan način. Gde ja, kod tih staromodnih načina, uvek više volim da ne budem oštećena strana. To je neka stvar. I onda sam ja podneo ostavku u Skupštini zato što mi je malo, mi je bilo u ustima, mi se nije dopao ukus, kada je, ne znam, predsednik Skupštine jedan put, koliko, to se desilo u subotu pred jutro, a on je već u nedelju u 10. jutru imao sve informacije. Vidi, da je tako obavešteno bilo čemu drugom, nego o tome šta se dešava u nekoj kafani, u nekom gradu u ovoj zemlji, ja bi bio mnogo ponosniji na njega. Ovako mislim da je to potpuno bez veze. Drugo,
drugo, onda se tu, onda se na to nakalemila čitava ta haranga tog smeća koje sebe naziva novinama, neću ni ime da im izgovorim, koja je, ne, samo pa što budalaštine neke da trabunjaju tamo i piče gluposti, ali nije to poenta. Poenta je ta, da onda vidiš svo to licemerje, da gomila tih ljudi s kojima sediš, čast naravno izuzecima, u koje spada i ljudi koji su moji politički neistomišljenici, ali najveća većina kao, pa nemam ja pojma šta je bilo, pa to sigurno te treba suditi, držane da vam. Znači, svaki dripac može da te maltretira. Svaki dripac može da te kinji. Razumeš? A ti, zato što si poslanik, opet, pa sad, ne znam, ja sam oslobođen fizičkog, znate, ja sam poslanik, i sad ja ne smijem ni da se branim, pa onda mogu da me vređaju, me ponižavaju, polivaju, nazivaju pogrdnim imenima, držnedaj, zlostavljaju moju sinovicu na moje oči, ali ti kao, eto, sad ne treba, i tako da je. Sve o što ja pričam, sad ne bi trebalo pričam zbog procesa koji je trenutno u toku. Ali je činjenica jedna. Vidi, ja sam čovjek starokova. Ja nisam političar. Ja sam čovjek koji se bavi politikom. Dakle, čovek na prvo mesto. Čovek koji ne odreaguje na takvu svinjariju, kako sam ja odreagovao, nije čovek. A ja takav političar neću da budem. Dobro. I druga stvar, sad se to, zato je vezana jedna stvarno nelepa situacija. Moja kumica se jako naljutila na mene, jer kao sam bio besan, pa sam u skupštini bacio zgužvu ostavku, pa bacio, ona se jako naljutila što nisam bacio kantu za đubrio. Nego ovako. Nego što sam ovako bacio, ja se ovaj put izvinjavam moje kumici, i nikad se više neće ponoviti da ostavku bacim na pod, a ne u kantu za đubrio. Da, dobro. Vezano za to, pošto naravno proces je i to nećemo... Kaču, ti treba samo, da li sad sa ove distancije, da li se možda kaješ zbog celog događaja? Da li možda misliš da je nešto preterano? Da li bi sada možda vratiš vreme drugačije uradi ili uopšte, kako gledaš na to? Pa evo kako da ti kažem, to je moralo da se desi, kad tad. Ja sam jedini iz sloja ljudi koji se bavi politikom na način kako se bavimo, koji nema elementarno obezbeđenje, iako sam ga posle 23 godine pretnji najraznovrsnijih i pokušaja još raznovrsnijih, ja nemam nikakvo obezbeđenje. Meni to i ne treba, ja to ne volim. Ali ponekad se ukaže potreba. Pre dve godine sam tražio, do dana današnjega nisam dobio. A šta su razlozi, što tražiš? Mislim, šta su pretnje najčešće? Pa nema tu sad mnogo, kako ne šaraju oni mnogo. Uglavnom im da će me ubiti na osobito surov i okrutan način, da će me, sad ne bih sad pred ovim mladim ljudima da detaljišem o tim načinima, u svom slučaju da nekako ću biti ubijen, a pošto je suviše ljudi iz moje okoline ubijeno. Jer nemoj zaboraviti, ja sam sarađivao od Zorana Đinđića i Slavka Ćuruvije, pa nadalje, sa mnogo ljudi koji su platili glavom neoprezno shvatanje pretnji, onda to mora čovjek malo da povede ozbiljnije račun. Umesto toga, stalno je neka sprdnja i šala. Sve kao nešto šalimo se. Vidi, šala, šala, a groblja se pune. To nije zgodno. Jer u ovoj zemlji, kako god bilo, stvari nisu raščišćene. Pošto nisu raščišćene, svi ti s kojima sam se ja kačio proteklih 23 godine, su tu oko nas, na ulici, kako kažem. Jer ovi što su po zatvorima, uglavnom se s njima nisam kačio. Kako da kažem, taka je situacija, jel? Da, nisu bile mogućnosti. Pa, tako. I onda jednostavno dođeš u poziciju da se zapitaš, dobro, a šta ćemo onda sa svim tim? Meni, recimo, ne prođe dan da nema nešto pretnje, drži, ne daj, SMS-ovi, neki preteći, drži, ne daj. Mi smo došli u poziciju da samo dva puta se pronađu počinioci. Jednom je to neka grupa iz Čikaga bila, a drugi put je neki alkoholisani čovek se nešto junačio bio pred devojkom. Ali to nije bitno. Bitno je to da ako se takve stvari ne seku u koren, i ako ne uđe u svest da su ljudi koji su poslanici u ovoj zemlji deo političkog sistema ove zemlje, a ne ljudi koje treba da koje kakvo smeće od novina proziva pošto su ćevapčići u skupštinskom restoranu
ko je kakvim autom došao na sednicu i slične gluposti. Umesto da razmatraju najozbiljnija pitanja države i društva, umesto da se time bave, onda je potpuno jasno da se degradira Skupština kao institucija. Degradacijom Skupštine kao institucije dobijate vrlo jednostavnu stvar. Ne treba nam Skupština, on treba nam vlada. Ali šta će nam i vlada kada imamo predsednika i potpredsednika vlade? A šta će nam i njih dvojica kad se zna ko odlučuje? A kada on odluči, šta će sve ovo kad to košta? A znate kako se to zove? Vojno-policijska klerofašistička diktatura. To je ono na čemu se onda radi. A kad ja to kažem, onda sam ja psihopata i držneda, ja sam ona neprijatelj sistema. Pa nije nikoga u toj skupštini tu neko doveo za ruku, nego su neki ljudi glasali da on tu bude, da iznese njihovo mišljenje. A šta kada onda nekoga, koga desetine hiljada ljudi tu dovedu, uzme i ponižava na javnom mestu neko za koga se zna da mu je to običaj zato što ga štite podivljale nereformisane bezbednosne službe. Pa nek mi neko onda objasni u kakvoj onda to zemlji živimo. E, upravo zbog toga nisam hteo ovaj poslanik, jer je odmah počeo pitanje, hoću se pozivati na imunitet. Vidi ovako. Ja se ne krijem ni za koga, ni za čega, nikad. Ja se ni za kakav imunitet nikad nisam pozvao, niti bih se pozvao. Imao sam jedan slučaj. Pazi sad ovo. Neki lik me tužio jer ga je zabolela duša od mene. Ja ću vam reći šta je bilo, evo pa vi sami procudite. Dakle, desilo se sledeće. Neki čovek, nešto za vreme Miloševića je ono pljuvo po nama i tako dalje, i odjedan put, kad se promenila vlast u Novom Sadu, dobije on nagradu grada Novog Sada. Zovu mene, pitaju šta ja mislim o tome, a ja nešto bio loše volje kad se izda sna budim, znate to je u narodnim pesmama, tako Marko je loše volje kad se izda sna budim, ja se loše volje nešto probudim i sad ova drugarica novinarka krene tamo, pa on je rekao, pa vi ste, pa šta vi mislite, držnedaj, pa gradonačelnica Maja Gojković, pa držnedaj, ma ja kažem ti, mislim ja o tome malo drugačije i koju psovku? Ne. I kažem da ja mislim da čovek koji je bio Miloševićev propagandista je sramota za Novi Sad. Da dobije februarsku nagradu grada heroja Novog Sada. Tuži mene čovek za duševni bol. I osude me da mu plaćam, neke pare sam mu silne treba da mu platim, i to u iznosu mesečnom koliko sam alimentaciju plaćao bivše žene. Pa ja kažem, pa ljudi, ali nju sam bar voleo i mi smo imali tako i... Neke odnose. Pa da, što je se tu i lepo desilo, jel? Ovo čovjeka nikad nisam vidio. I dobro, ništa. Dođe neka emisija, evo ko ova sad. E, ko ova baš. I ja, pa pričamo otvoreno. Dobro. I ja kažem, kakav je ovo život, ljudi, meni su naplatili što sam rekao, za ovom, i to mi naplaćuju kao da sam s njim imao seksualni odnos, recimo. Ponovo njega zaboli duša, ponovo ja plaćaj. Ja više ne smijem ni da kažem da mi je neko to, jer onda odmah platim. Kažem ja, pa dobro, ako ja kao poslanik ne mogu da se pozovem na imunitet, što sam izneo svoje mišljenje, na šta mogu da se pozovem? Kaže, ne možeš nijašta da se pozoveš. Bolje ti je, kaže moj advokat, bolje ti je, veli, da si mu slomio ruku. Tu bi mogao da se pozoveš na imunitet, ovde ne možeš da se pozoveš na imunitet. Probam ja i tako. Ispo ja batinaš. Dobro, ljudi, ajde, čemu onda imunitet služi? Ako je za govorenje, ne plaćaš ko da nisi govorio. Kada je za ponašanje na parkingu, onda opet ne možeš da se pozoveš na imunitet. Pa čemu onda imunitet služi? Pa da se ne razboliš. Šta? Pa kao, mislim. Ja znam slučajeve da su pojedini poslanici iz nekih
tada opozicionih stranaka tvrdili da im više kondomi ne trebaju, pošto sad imaju imunitet. Ali to ipak nije ni to. Drugim rečima, pošto to nije ta stvar, dobro, u tom slučaju sam ja rekao ovako, ja u tom više ne da učestvujem. Ja da odgovaram na budalasta pitanja, dakle, pošto su ono kao ćevapčići u skupštinskom restoranu, ko je kojim autom došao, i da me maltretira svako, sad tu dolaze sve ove reči koje idu na pip, to mi ne pada na pamet i ja sam zbog toga, izvinjavam se još jednom mojoj kumici, zgužu ostavku bacio, ne u kantu, nego pored, i to je to. Sada reci kako sada izgleda tvoje zvanje, pošto više nisi poslanik. Ja sam trenutno ekonomista bez zaposlenja, samohrani otac sa invaliditetom. Tako, to je komplet. Još da sam Rom i gej, bio bi idealni... idealni čovjek za Evropsku uniju. Sve ugrožene grupe Evropske unije sam pokupio time. Tako, sve u jednu. To je to, to je to. E sad ovako, skočit ćemo na trenutak, ja sam evo, spremao sam se pa sam gledao šta se sve izdešalo, negdje si bio malo i prorok što se neki stvari tiče, našao si jedan snimak gdje ste ti i Mišković se sreli. Dobro. I ti si ga pitao, aj sad da vidimo snimak. Aj provimo snimak pa da prokomentarišemo. Još na slobodi. Još ste na slobodi. Pa nije više. Kako, šta, zbog čega? Pa stvar je vrlo jednostavna. Kako ti misliš u tranzicionoj zemlji da budeš bogat, a da budeš na slobodi? Mislim, to mi nekako nije jasno. Zato što nemaš sistem po kome možeš da se obogatiš i da budeš imućan čovek, a da to nekom ne zasmeta. Prvo, zato što ti imaš, a on nema. Drugo, ako je političar ili iz tih nekih krugova, kako? Morao si samo preko neke politike uzeti pare. Ko je još bio s neko obogatio? Jeste vidio s neko obogatio radom nešto kao? Ko god radi, ceo je trik u tome, pazite, to je u stara vremena napravljen sistem, da ako radiš pošteno, ne možeš da preživiš. Dakle, čim si preživeo, si kriv. I samim tim je samo pitanje naći dokaze. To je stara komunistička varijanta, ne samo komunistička, ali komunisti su to uvežbali. Dakle, čim si ti živ, ti si znači negde nešto klepio i tebe zato treba odmah u istragu. U istrazi će se sve lepo pokazati, što se ko plaši ako nije kriv, razumeš? I onda te spakuju i kao, recimo, ministar Knežević sediš 13 meseci u zatvoru. Mislim, ministar Knežević sada je ministar, onda bi u zatvoru. Ja sad već razmišljam kakva će biti sledeća vlada kad svi ovi izađu iz zatvora. Ste razmišljali o tome? Ne. E, vidi, to ti je kao, znaš, svi zaboravljaju, vi ste svi ovde mladi, manje više, pa ne pamtite komunistička vremena. Tada je bilo ono u biografiji. Klasni neprijatelj ga je u više navrata hapsio, osuđivao i držao u zatvoru i tako dalje. Drug Tito, Moša Pijade, svi se slikali u Sremskoj Mitrovici, čoveče. To je bio Kumrovec pre Kumrovca, razumeš, naši univerziteti, tamo su se ljudi obučavali, razumeš me, za najviša državna zvanja i tako dalje. Tako ti i ovo, ko nije bio u zatvoru, razumeš, ili nema već neke veze sa zatvorom, kao recimo Ivica Dačić. Ne može, kako će da budeš ministar? Znači, to je kao neophodno da... Ili ako nisi Rasim, to je drugo. E, dobro, sad, kad su spomenuli Rasima, prema što krene dalje stvari, isto imam jedan snimak iz Skupštine, molim da se pokaže snimak, peva se himna i ti nešto kažeš Rasimu, dobaciš, ajde vidim. Nenad je pitao, jel pevaš Rasime? Pa, znam, ali vidi. Jer Rasim nije pevao? Ne, jeste, što je najgoriče. Ali baš i, znaš, ono... Cijel je trik u toga što je bio ovaj futbaler Ljajić. Da. Koga su nešto u to vreme kinjili da ne peva za reprezentaciju. Ali realno, koliko ja vidim, niko od vas ne mogu igrati u reprezentaciji, niko ne peva. Pa čekaj bre, pa nije reprezentacija Srpsko pevačko društvo, bre. Da treba, ljudi igraju u futbal, ne da se bave ono kao... Pevanje. Pevanje. Da.
Šta sad treba da otvara na playback usta, mislim, šta, ne razumem. E, ali je stvar u tome da me je nekako to palo na pamet, zato što sam shvatio, sad ovi imaju potpisano, kao ne samo da ćeš utaš loptu, nego ima i da pevaš. Razumeš? Himnu, da kao se time sprovodi patriotizam. A u skupštini ne moraš da pevaš, to mislim. Nismo se mi okupili, ima hor gore, pa peva hor. Ko peva to, hor peva? Pa šta misliš da poslanici umeju tako slože glasove, šta ti je? Ja rekao, možda neko pušta CD, otkud znam, mislim, stvarno nisam znao da ima hor. Ti se stvarno šališ, bre. Stvarno nisam znao. Najviše predstavničko telo svih građana i naroda Srbije. Naravno da na svakome otvaranju svakog sednice gore ima lepo hor, peva, himnu Bože pravde, i onda, a ima postavljena i garda. Garda, ovi u plavim uniformama stoje, a nisu policajci, i onda ti ulaziš, razumeš, i potpuno ozbiljna stvar. Pa ne, to mora čovjek se osjeti uzvišen na to. Pa i mora, kako ne bi morao, zašto je to svugde ozbiljna stvar. Jeste. E, a ovde se svelo na sprdnju o kojoj govorim, što je sramota. Sramota i svinjarije. I skupština je jedna ozbiljna stvar s kojom nema šale, jer je to najviši predstavnički dom svih ljudi u jednoj zemlji. A ovde, kad se to tako napravi, ja samo moram da napravim šalu, zato što mi je tog licemerja, kao veći si patriota, što glasnije pevaš himnu. Pa come on, mislim, o čemu pričamo mi? Pevanje, himne i takve stvari, to nisu oznaka patriotizma. U modernim državama ima samo jedan način na koji se ispoljava patriotizam. I znaš koji je? Jel plaćaš porez? Pa nemoj mi, to je. Plati porez, pa se onda mangupiraj. Ne platiš porez, nema mangupiranja, ideš u zatvor. To je cela priča. I zato su Vojvođani najveći patrioti u Srbiji, jer je najveći procenat naplate poreza. Uvoj. A to, jel peva ko himnu, jel ne peva himnu, Rasim Ljajić je sasvim sigurno jedan od najboljih i najuspešnijih političara ove zemlje, zato što se najviše trudi, najduži niz godina, da bude na službi ljudima u zemlji u kojoj živi. A sve ostalo su priče za malu decu. I zato sam morao da se našalim s njima moj stari prijatelj, pa smo se čak šalili. Imali smo mi tamo 99. baš je bilo bombardovanje. Lep period. Pa šta ćeš ono, da. Družili se, igrali. Nezaboravno leto, da. Svi pravili roštilje. Mjelina. Crkli zamrzivači. Da uvedu jednom nedeljno, pa. Pa nije nego crkli zamrzivači, onda ono. Da, da, bacim, da. Sve o svemu. I onda smo bili, imali smo tada neko to družinu prstena. Možete u Mordor da bacite, da. Bilo nas je, kao Savez demokratskih partija. Pa smo tu bili, ne znam, Mile Isakov, Kasa, Jožef Kasa, Rasim, Žarko Korać, ja i Cole Kovačević. I sada kako smo imali kongres stranke pre nekih par nedelja, kad mesec, da, dva dana, ja sad vidim Žarka i Rasima u publici, pa kažem, kako ti život podeli uloge? Ja pod krivičnim postupkom, Cole pod zemljom, Kasa pod ključem, Rasim ministar, Žarko u opoziciji, Mile u penziji, i sad ti gledaj kako ti život raseje drugove i ovamo i onamo. Tako da zbog toga ja imam toplo osjećanja prema mojim prijateljima, jer nikad ne znaš koliko će ti trajati. Dobro, ići ćemo na trenutak na muziku, ćemo se baciti, ali ovako, kad si bio kod mene gost u prvoj sezoni, to je bila pre 3,5 godine čak. Ja pa dobro. Mi smo opleli žestoku gitarsku svirku, to jest ja sam malo pevao, ti si svirao, žestoko si pržio. Pa što da radim? Da. Da li postoji bolji muzičar na političkoj sceni od tebe? Od mene? Da. Nikad se nisam poredio sa... Kakav je Dinkić gitarist? Nikad se nisam poredio sa političarima nego s muzičarima. Dobro, pošto si diplomirao flautu, je li tako? Tako je. Kakav je Dinkić kao gitarist? Ne znam, nikad ga nisam slušao. Aj sad da vidimo ovako, ja sam malo... Pitaj me kakav je ekonomista. Kakav je ekonomista? Ne znam, nikad ga nisam slušao. Okej. Sad ćemo malo, uzeli smo kako si ti svirao u prvoj sezoni, kako on svirao prošle sezone ovde, pa da vidimo ko je bolji za gitarom, nije flauta, gitara. Pa ne spavam.
mi ne dišem, jer ne mogu da opišem kako si lepa. Putujem bojara, putujem i ja, oba nas je zavela, a ček žena da. Moj jarane, jarane, jarani zvoli, ne daj, ne daj, jednoj ženi da nas zavadi. Žestoko je bilo. Malo različki su bili malo žanrovi, jel da? Vidi, pošto sam ja služio vojsku Jugoslovenskoj narodnoj armiji, tamo ti jedin način bio da ne cepaš stražu i to, da sviraš u SMB orkestru. I pošto sam ja, jeli, odmah, dobar dan, ja sam novi vojnik i ovaj, novi šef orkestra, i ovaj, pa šta ćeš, da ih pitaju šta si ti u horoskopskom znaku, ja kažem direktor. To mi je horoskopski znak, podznak predsjednik, sve u svemu, ovaj, ja sam tamo navežbo te heavy metal, ono, te, to, ti jarani i ono... To je heavy metal u suštini. Pa to ti je ta stvar, znaš, to je ta muzika koja, apsolutno, znaš, nema tu mnogo razmišljanja, prepusti se. To je taj tip muzike, kako da kažem. Ja sam godinama svirao u ovome, u raznim ugostiteljskim objektima širom bivše zajedničke države, i od toga sam se izdržavao dok sam studirao. I sada, znaš kako, kad se ti pojaviš, ne znam, u recimo, lokalu koji se zove Moulin Rouge, u mestu koji se zove Selenča. Selenča? Selenča. A u njoj se nalazi ugostiteljski lokal Moulin Rouge. To se naravno sve događa pre 30-ta godina. Da, da. Pa onda kad kreneš u te neke, ono kao slovački Brioni u Tovariševu, pa onda gostiona Rakovac, Roštilj, piće, muzika, sobe. Pa, to je pisalo, pošto je ono na ovome, kaže, Roštilj, piće, muzika, sobe. Ja sad ne znam je li to ovaj, ponuda ili repertoar, ili sled stvari. Ne? Sled stvari, to je, da, to je, i tim redom i to je to. I to je to. Da. Dobro, sad ćemo samo napraviti malu pauzicu, ovaj, i samo kažem da, zaboravio sam, generalni sponsor ove emisije CBT, Centar Bele Tehnike, tri slova za tehniku, Herba Fast Concept, to je koncept života, i zvanična turistička agencija Big Blue, naravno. Mi smo ove nedelje sa našom rubrikom Olakšajte se, odemo nekad, postavimo kameru. Bili smo ušću, sad smo otišli na novogodišnji sajam koji je na sajmu, ostavimo kameru i damo ljudima, dođu i kažu u kameru šta god hoće. Bukvalno, šta im jedno leži na srcu, da mogu da kažu. Je li to u redu? To ko skupština, Bog? Pa ko skupština, Bog? Da, vidimo šta je bilo na sajmu, eto, prošle nedelje, šta je ko rekao? Jedan pozdrav za Amrić Show i za moje Leskovčane. Evo, Ognjene, napravio sam ti jednu šećernu penu. Probaj, mnogo je lepa. Hi, my name is Monique Brown and I love Red Star and I love Belgrade, Serbia. E, Ognjene, samo ručno da obriješ prkno. I taj Amrić, ako hoće, neka dođe kod mene na sajam, dobit će džabe pljeskajicu. Uvrš, brate! Ja sam Mija. Pozdravljamo Dragana Đilasa zvanog Čikija. To smo rekli, da. I da nećemo da plaćamo glupu skatnicu. Nećemo plaćati Bluetooth, naravno. Nećemo biti na Pinku. Sigurno ćemo izaćemo na TV-u. Evo sad ću da ispevam jedna specijalna pesma za Ognjena Mladenovića. Neće ni neće sad na oči, ali me vino hoće baš. U zavuci mi kažu koči,
Što se opijaš, a ja sam gazo da skedao i više nemam šta da dam, kad vidi draga da sam pao, vratit će se, znam. Stanko, dolazim po tebe. I love New York. And I love Red Star, Red Star champions this year. I love FK Beograd, Palilula, Palilula. And I love Belgrade. I want to thank all the supporters and fans for Red Star. My new friend right here, Michael. Michael, we're doing it big this year. Alien game. What is your name, man? Elton Brown. Slobodno gledaj, telefona nije prelaza. On je... I na lepšu frizuru od tebe, brez. Pa ovdje ne stavim, dobro je, šta? Ima vašar, dobro je. Ovdje povrdiš vreme, ja svaki dan ovdje povrdim vreme. Ono, dobro mi je. Ali maj su zeli. Eto. Kaj to? Šta bi ti... Ja sam gledao opet navijak. Šta bi ti sad rekao da imaš priliku da se olakša, da ti nešto stoji na duši? Postoji nešto što bi podelio s vama ili bi se olakšao? Mislim, u tom smislu. Je li ima nešto? Pa nemam ja tu sad. Kao kažem, ja sam sve svoje uvek govorio. Imao sam priliku, ajde da kažem. Ovo razumem se svima, kao čovjek nema priliku, pa on dobar dan, ja imam da kažem. Ali hit je super heroj ovaj u plavi. Ovo je, pazi, ja prosto ne znam je li Rafaelo Donatello ili Leonardo ili Michelangelo. Jedna ninja kornjača jeste. Sigurno jeste. Moramo ga naći, doći do tve ovu pesmu odličanje. Za Ognjena Mladenovića, sve je promašio. Sve je promašio. Dobro, ajde, bio si u prvom kuvaru Srbije. Da. Kakvi su utisci? Dobro, napustio si u trenutku kad si se ovako povukao malo ilegalno, ili tako? Pravo ti kažem, morao sam da napravim mali reset, znaš. Da se malo izvučem iz svega i par meseci stvarno nisam prihvatao nikakva ni gostovanja na medijima, ni intervjue, nisam dao ništa. Zato što sam stvarno shvatio da dugo nisam sebi omogućio da se stvarno potpuno isključim i tako da. E, pošto sam to izveo, onda sam se i vratio, ko što vidiš. Da, i hvala ti. Ali dobro, to moram da kažem, u intervju koji si dao, mislim da je za danas. Da. Rekao si da ti si on, dobro, od retkih ipak, koji prihvata učestvovanje, bilo je priča uvek, naravno, reality show program, da ili ne, emisija ovakve onakve. Da ti prihvataš gostovanje u emisijama zabavnog karaktera ili, ajde da kažemo, estradnim u širem smislu te reči, jer jednostavno više nema političkih emisija i ti nemaš gde više da neki svoj stav, možda kažemo politički, promoviš. Pošto ozbiljno govorim. Kako god. E, onda ću ti reći tačno. Stvar je vrlo jednostavna, vidi. Jel ti znaš šta znači reč celebriti? E. Moje skromno poznanje engleskog. Ne. Probaj da mi prevedeš na srpski. Celebriti. Slavan. Kako? Poznat, slavan. E, nije. Nego je slavnik. Aha. Dobro. Sad, gde je, tu je bitna stvar. Pre su ljudi imali, na engleskom je taj pridev famous, poznat. Znači, to su slavan, poznat i tako da. Ali je famous nešto. Znači, poznat, pisac, književnik, sportista, bilo šta. A ovako je samo slavnik, poznatnik. Bez zanimanja. Nema zašto, da. Nego je samo poznat. Ja sam pronašao u 19-vekovnim ovim nekim spisima jedan dobar izraz, socialite. To je engleski izraz koji bi bio sociolita. Ili ti ono kao javna ličnost bez jednog razloga ili pojašnjenja što je sada to javna ličnost. Neko ko se široko kreće, znaju ga i tako dalje, i tako dalje. E sve u svemu, zato što smo došli do toga da struke počnu da gube granice između sebe. Jer ti postojiš onoliko koliko si u medijima. Postojiš onoliko koliko imaš pristup ljudima. Taj celebrity koncept je doveo na isti
stage, na istu pozornicu. I učesnike i učesnice Velikog brata, i, ne znam, Novaka Đokovića, i istovremeno košarkaše i fudbalere, i naučnike, i što god hoćeš. Ali svi su slavni. I sad, gde je poenta? Pošto su svi oni izjednačeni na taj način, više ne postoje polja gde si poznat, nego ili si poznat ili nisi poznat. Znači, samo prostor u medijima. Samo prostor u medijima. Upravo zbog toga, pošto 1990. kad sam počeo da se, kad sam se uključio u politiku boreći se protiv režima Slobodana Miloševića, je bilo niz na svakom programu političkih emisija, ovakvih, onakvih, ne znam, TV duela, sukobljavanja, suočavanja, mišljenja, više ljudi, dva čoveka, drnede. Danas, praktično, osim svega dve emisije, dve, nema emisija u kojima ti možeš da izneseš politički stav. Jel' tako? Jesu to pravile igre? Držat ćemo se tih pravile igre. Onda ćemo tako da radimo. I onda možeš jednostavno da izneseš političku poruku. Politička poruka je u svakoj rečenici koju ja izgovaram. Ali im je ovo jedino mesto gde ja to mogu da uradim. Jer ja nemam gde, šta, skupština, ko gleda skupštinu? Nek digne ruku. Ko gleda skupštinu? Ovo me podsjeti na... To je isto kao ono, znaš ono staro pitanje, ono kao, znaš, muškarci se dele na dve grupe. Jedni su oni što pišaju dok se tuširaju i drugi su oni što lažu. Znaš. E, tako i ovi, imaš... Ja sam oni što lažu. Okej. E, tako da... Odlično poređenje, sad poređenja su... Izvijam se, ali sad, da li bi ikada zapamtio nešto, a ti nisam to tako rekao? Ne bi, naravno. I tu jeste cela priča. I ti ako ne kažeš lepo, jedan srpski jasan način, neće niko ništa zapamtiti. Ko gleda skupštinu? Dobar dan, sednem pred televizor, gledam skupštinu, očekujući šta će Nenad Čanak da kaže. Vidi, treba hitno hospitalizovati svako ko to radi. Imaš valjda nešto drugo što ćeš da radiš. Tim pre, što je cela priča o skupštini, do te mere degradirana i devastirana, da ti jednostavno imaš gađenje prema tome, slušajući ono kad šapuću, ima ta onaka žena, sad video sam, koja šapuću kaže, počni, onda vam počne da govori. Mislim, i ti fazoni. To su koještarije. I upravo zbog toga, i ćemo se igramo priče o celebritima, ćemo se igramo priče o tome ko može da zadrži pažnju. Nisam ja ovde zato što sam lep i vitak. Nisam ni jedno ni drugo. Nego sam zato što sam samokritičan, dobro umem da procenim stvar i što umem da držim pažnju. Umem da držim pažnju je da me vi sad slušate. I tu je cela priča. Na televiziji, evo, ovo je ovde dobri čovjek, dobro zna, postoji jedno pravilo. A to je gledanost. Je li tako? Tako je. Jesi gledan, nisi gledan, doviđenja prijatelja. Možete biti pametan kako hoćeš. I super si sve, ali idi malo u svoj lokal pa radi. Ti si super, da, ali nemoj to tako. Jeste. E, i pošto je to tako, onda ljudi hoće da... Sad to je pravilo igre. Nisam ga ja smislio. To se jednostavno stvorilo i nametnulo. Šta ja da radim kad je tako? To je tako. Izvijam se, ja sam, recimo, diplomirao flautu. Sada trenutno položio sam već skoro pola ispita u kuvarskoj školi, tako da ću imati i diplomu kuvarske škole. Što otvoriti restoran? Molim? Što otvoriti restoran? Stvar je u to. Vidjet ćemo, desit će se možda i to. I sad ja postavljam pitanje. Završio sam ekonomski fakultet. Napravio sam jedan od najvećih informacionih sistema u SFRJ Jugoslaviji. 1987. godine sam imao 33 kompjutera u mreži. 87. godine. I jedini softver napravljen na srpskom jeziku koji je praktično pandan današnjeg SAP-a. E, to sam sve ja radio pre 26 godina. 1983. godine, pre 30 godina, sam svirao turneju od dva meseca po Sovjetskom savezu gde sam bio na mestima koje teško da neko može da ponovi ime, a kamoli šta drugo. Međutim,
To je sve lepo i krasno, ali se to sad ne broji. Ne broji se. Žao mi je, ne broji se. Upoznao sam pre letos jednu devojku, go-go igračica. Lepo zanimanje. Nije lepo zanimanje, nego je to verovatno jedno od najtežih zanimanja kojima žensko može da se bavi, zato što kad kažeš go-go si igračica, to kako si kazao starleta. Znaš šta je starleta? To je starleta, to je reč koju su izmislili zato što je prostitutka dugačko, a kurva prosto. Pa onda kao da nađu neko među. To bi rekao moj drug Dude. Sve o svemu. I sada, pošto tamo ima tih devojčica koje imaju utilitarni odnos prema sluzokožama u cilju materijalne nadoknade, evo moram zapišem. Utilitarni odnos prema sluzokožama u cilju materijalne nadoknade. Ele, znači, i sad ja sticam okolnosti, sedimo za istim stolom. I sad, ne možeš mukati. Sad kao, dobar dan, vi ste, ja sam, mi smo, i kaže ona, pa evo ja malo ovo, ono... A ko je taj, ali znamo? Ne. Aha. Ne. Ali je pojenta ta. Devojka je završila saobraćajni fakultet. I ima i ne može da nađe posao. I pošto ne može ništa drugo da radi, i nema od čega da živi, igra u šipku. I sad ja vas pitam, ima li iko ovde snage, ne samo ovde, bilo ko gleda ovo, ko sme da nešto ružno kaže o toj devojci? Treba ružno reći o zemlji koja ne dozvoljava da ta devojka ima posao u svojoj struci. A i zato što se te koje natuku silikone i ono nešto nose taj unutrašnji veš i te stvari, sad to se više isplati nego završiti jedan vrlo težak i ozbiljan fakultet. To je pitanje sistema vrednosti. I zbog toga, ako sve ono što sam ja radio u životu, nije dosta. Hoće da viš kako kuvam? Kuvam odlično. Znaš? Imao sam priliku da probam. Zato što cijela je stvar ta. Hoće da se igramo po tim pravilima? Ajde. Ja se pravila vidi, ne bojim. Ako su poštena. Poštena znači da se na sve odnose. Ako se na svakog odnose pravila, ja se ne bojim, da se probamo. Hoćemo, dobro, vidi ovo. Neke stvari nećemo. Nećemo se trkati na 100 metara. Nećemo raditi muški striptiz i tu manje više stvari prestaju. Hajde da vidimo. Zato što ja sam u kuvara ušao zbog toga što su to od mene tražili neki moji prijatelji. Ušao sam i onda sam došao u poziciju da mog druga Peru, koji je predsjednik ovoga udruženja kuvara, počnu da maltretiraju što ja nosim kuvarsku uniformu. Jer, Bože moj, nemam formalnu kuvarsku školu, pa kao nemam pravo da nosim kuvarsku uniformu. Pazi, sad sam ja, otprilike, zagadio kuvarsku uniformu, jer sam je obukao. E, zato sam odlučio da završim kuvarsku školu, da više niko ne može da mi primetbuje što nosim kuvarsku uniformu. Znaš, jer tako se to, vidi, moj prijatelju, radi. Hoćete da se igramo toga, hoćete se igramo, čega ćemo se igramo? Koje ćemo to igre da se igramo? Na svaku pristajem ako je pošten. A ako je igra to, mi ćemo vas da, ono kao, ima jedna reč na Z, a posle će biti pip, a vi ćete ono da klepite keš, a mi nećemo moći da živimo, te igre se nećemo igrati, ja vam neću dati i eto, kako da vam kažem. Dobro, ajde da pogledamo kako je to bilo u kuvaru. Imamo neke momente, koliko smo uspeli da naćemo. Ja sam Nenad Čanak. Kuvam već duže od 40 godina i uveren sam da je hrana i kuvanje jezik koji svi ljudi razume. To. Pa palačinke su vam kao pizza, a pizza je kao seks. Kad je dobro, stvarno je dobro, a i kad nije dobro, i još uvek je dobro. Ja moram da kažem nešto, vama je potreban Zagreb. Ovo baš ima boju onako svežeg pokojnika, ali to da bismo nekako prevazišli, to mora da se
Marija. Mora, sve vas ja pratim, stvarno. Ja bih bio impresioniran ako bih dobio malo vaše pažnje. Kuvarske greške pokrije šlag, a lekarske zemlje. Ima lepe bistre oči. To je jako važno, se po tome vidi koliko je sveža. Koliko je to već... Koliko je mrtva ta riba? Ona se stavlja na led, koliko je tačno mrtva, nisam ja forenzičar. Fenomenalno, uživali smo, ali iskreno. Dok smo gledali to, komentari su bili više nego odlični. Prvo što sam skuvao u životu, moj pokojni otac me je poslao bio da skuvam jaja. I rekao mi da obarim jaja i tako dalje. Ja kažem, pa ne znam tata kako se to radi. Onda mi je on rekao, staviš u lonac jaja i tako. I onda me je pitao, posle nekog vremena, je li provrilo, ja sam gledao, šta? Kaže, pa voda. Pa ga im nisi spominjao vodu. Tako da sam ja stavio bez vode jaja, jer mi niko nije rekao. Šta god ću kaže, niko nije naučen, rodio. Tako mislim, je. Pa sad ne znaš, ne znaš, je da. Da. Moj sin inače odlično kuva. Pa. I najbolje je sad u kolačima. To moram da kažem, kolače odlično radi. I naročito su mu brownies. Znaš, sa čokoladom i to mu je super. I sad, on je... Kao i ova sva generacija, napravio svoj izum, sladoled od Nutele. To je leba preko pogače. To je tačno, pa kako može to? To je dve svetinje ujediniti, jednostavno, jako je teško. Imaću četiri kratka pitanja, da vidimo ovako. Da li postoji šansa da napraviš koaliciju sa SNS-om? Sad počinje političar da govori iz mene. Morate mi prvo definisati šta podrazumevate pod koalicijom. Drugo... Dobro. Cijel, da se ja to adresujem. Pitam ovako, saradnja, ajmo ovako. Narodno, saradnja. Sve što je u interesu svih građana i nacionalnih zajednica u Srbiji, a naročito u Vojvodini, odakle dolazim, je apsolutno jedna stvar na koju se mora obratiti pažnja. Ko sam ja da izvodim ishitrene zaključke tamo gde ja verujem da ih ne sme biti kada su u pitanju državni i nacionalni interesi? Odlično. Šta mislite? Bravo! Okej. Šta misliš o Vučiću? Jel ti znadio prijatno? Aleksandar Vučić? Da. Ja sam u njemu uvek imao dobro mišljenje. Meni je samo bilo žao što smo s druge strane. Sa različitih strana, zato što ja sam nekako mislio da je Ratko Mladić ratni zločinac, a on je nekako mislio da mu treba mu se da bulevar u ovome Beogradu. Ali sam vremenom shvatio da ja u stvari grešim. Ali vam ću reći zašto. Imate jedan grad u Srbiji koji se zove Sticajem okolnosti Novi Sad. I Sticajem okolnosti je glavni grad Vojvodine. E, tamo imate jedinstven slučaj u istoriji. Da u istom gradu imate bulevar ubice i ulicu ubijenog. A, Gavrilo, je li to? Nije Gavrilo Princip, to je drugo. Nego je Jaša Tomić, jesi čuo za Jaša Tomić? Jesam. E, taj drug Jaša Tomić iz pištolja ubio Mišu Dimitrijevića. Nešto je bilo zbog žene, pa naravno nije bilo zbog politike, normalno. Nego zbog ženske nešto bilo, šta ja znam. Sve u svemu. Onda je radikalskim vezama Jaša Tomić brzo pobegao iz zatvora, to je spušten je posle ni dve godine, tako da ima bulevar Jaše Tomića, ima ulica Miše Dimitrijevića. I sada imaš budalastu situaciju, da u jednom gradu imaš ulicu ubice i ubijenog. Tako da, kako je to počinje da biva normalno, neće me iznenaditi ako se bude pojavilo i da isti budu lepili table i srebreničkim žrtvama i Ratku Mladiću. Samo naravno, malo se tu stvari razlikuju. Ima stvari s kojima se mora raskrstiti u istoriji da bi se krenulo u budućnost. Mislim da je gospodin Vučić veoma hrabar čovjek. Zbog toga što pohapsiti toliko ljudi koliko se sada njemu pripisuje, to može da uradi samo neko ko ili ne zna da je vlast prolazna, a to on sigurno zna, ili je vrlo uveren u ispravnost onoga što radi, što ćemo da vidimo. Jer to što su ljudi uhapšeni, to je sve lepo i krasno. Ali postoji drugi deo priče, to je pravosuđe. Ajde da vidimo. Oni su uhapšeni, da vidimo šta će pravosuđe reći. To što je neko uhapšen ne znači ništa. Nekad su 20. put uhapsili, sam prestao brojim.
nego da vidimo šta će biti presuda. I upravo tu će se u stvari videti da li se ova zemlja pomiče negde ili ne. Jer svaka borba protiv korupcije je dobra ako nije selektivna. Ja ne znam koliko ovo nije selektivno. Dobro, pazi, u ovoj misli se pojavili samo ljudi, evo, koji su sticajem okolnosti uspeli da ostvare svoje ciljeve. Evo, bio si pre 3 godine, evo sad, Vučić, Dinkić i Palma. To su jedini političari, ja znam, nisam sad neko preskočio, koji su bili u ovoj emisiji. I evo, svi su sad trenutno vladi, tako da ko zna? Osim mene. Dobro, ali ko zna? Evo sad pričam. Pa ja znam. Ne, ko zna šta će biti, na to mislim. Polako, šta će biti? Ja lično nisam ušao u politiku zato da bih bio u vladi, jer da sam hteo da budem u vladi, imao sam do sad jedno 3 prilike da budem u vladi, pa nisam hteo. Od Zorana Đinđića, Zorana Živkovića, do Mirka Marjanovića. Cvetkovića. Cvetković. Dobro, i naravno pitanje koje svi stalno šalju, evo da time završamo ovaj deo, jeste Vojvodina. Da li Vojvodina treba se otcepi ili ne? Ili je Vojvodina deo Srbije? Ja tu imam jedno i vrlo jasno objašnjenje, a to je, mi smo svedočili u prošlom periodu da je Vojvodina nije osvojila kup, je li tako bila fudbalski? Jeste. To jest da joj je na silu otet. Ne mogu tu da ništa pričam. Ja mogu, bio prisutan. Otet. E, pošto sada imamo situaciju... Javor, OFK, Beograd i Jagodina. Tako je. Su ušli sa Vojvodinom u borbu, jel tako? Polufinale. I svi imaju svoje lobiste. Evo ja lobiram da bar jednom Vojvodina osvoji kup. U okviru Srbije. U okviru Srbije. Ako ne dobije ni ovaj put kup u okviru Srbije, vidi, sami ste tražili, sada vam radim. Ali kao fudbaler. Dobro. Ja ću zamoliti Marinu da nam donese poklončiće od naših sponzora, da lagano je opet, pa mi, 15 do 12, ja. 23, 46, 14 do 24. Evo, od naših dragih sponzora imat ćemo tu CBT, Centar Bele Tehnike, 3 slaza tehniku, Herba Fast Concept, Koncept života, i evo i Big Blue, zvanična turistička agencija ove emisije, će poslati nekoga 4 dana u Prag. Reci mi, Nenade, koga od ovih ljudi bi mogli da pošaljem? Nikoga. Koga se uzme, neće se pogrešiti. Jel' tako? Tako. Dobro, kome je danas rođendan? Kome je sutra rođendan? Hvala lepo. Prekstra rođendan? I zna neko kome je rođendan? Jel' ima neko uopšte rođendan? Jel' neko rođen? Iko je rođen? Ti si ga ruku. Kako se ti zoveš? Ivana, ti si dobila put u Prag. Eto. 4 dana za 2 okove možeš da povedeš nekog. E. Dobro, ja bih ovdje lagano završavao, da ne odem u naredni dan. Što, 3. dan Božića najbolji, šta? Ne, jer opet se, jer smo pričali, broji se, evo, ja sad mogu da treba, sam treba 15 minuta duže nego što sam planirao, u smislu evo rejtinga koji će se brojati sutra. I onda bude, jesi ili nisi, šta, kako, zbog čega. Pa da. To je varijant. Ali mi našu priču možemo da nastavimo, ako se slažeš. To je put kojim ćemo ići. To je put kojim se ne ide ređe. Bio je to Nenad Čanak, hvala mnogo.